Dala sam mu da završi. Puštam snimak Nadežde i Baneta ispod pokrivača. Njihove reakcije će vas šokirati. Već 2 dana se spekuliše o tome šta se dešavalo ispod pokrivača, odnosno da li su se Nadežda Biljić i Bane Čolak uputili u intimne odnose ili je sve ostalo na dodirima. Produkcija je rešila da ovaj snimak pusti zadrugarima kako bi oni izneli svoje mišljenje, a naposletku su svoju stranu priče izneli i glavni akteri spornog videoklipa. Tu nije bilo nikakvog seksa, kao što sam i rekao, da je bilo maženja, bilo je. Da je ona mene na bilo koji način zadovoljila, to je laž. A da sam samog sebe zadovoljavao, to je istina. Ali to je bilo sve, priznao je Čolak. Mislim da iz ovog snimka možete da vidite da je Bane džentlmen, a ja kapiram da je on muškarac, pa sam ga pustila da završi posao. Istakla je ona.